Obezbedio mi je sve što mi je potrebno za novi početak. Zvezdan Slavnić i Anđela Đuričić otišli su nakon diskvalifikacije u stan kod Moke Slavnića na Novom Beogradu, onda su sve šokirali kada su objavili sliku sa burmama na ruci dva dana kasnije. Međutim, ispostavilo se da se nije desilo pravo venčanje, već je sve bilo dogovoreno i snimljeno emisiji Dali sa Dalilom. Kako sad prenose mediji, reality par planira da pobegne iz Srbije i da se sklone u Švajcarsku kod Zvezdanovog prijatelja s kojim je delio ćeliju. Anđela je presrećna jer je sa Zvezdanom, koliko znam, sa porodicom se čula, ali pošto su joj rekli da se hitno vrati u Crnu Goru, ona im je rekla da ostaje pored svog dečka i da je ne zanima ništa. Njih dvoje i dalje nose burme, a rešili su da prihvate ponudu Zvezdanovog druga i da odu kod njega u Švajcarsku, jer ima slobodan stan koji će im ustupiti. Zvezdan se sa tim likom pozna jer su bili zajedno u zatvoru i ostali su u dobrim odnosima. On će mu naći neki posao da radi pošto su iz reality izašli bez dinara. Moka ih podržava da napuste zemlju, pa i sam odlučio da im pomogne finansijski za taj put i dao im i nekoliko hiljada evra, otkriva izvor blizak Zvezdanu.